U okviru projekta Evropa za građane i građanke za meru mreže gradova podneto je ukupno 178 projekata iz 28 država učesnica programa EFC, a za finansiranje je odabrano samo njih 13, kaže Dragan Kosanović, šef kancelarije Lera u Rumi. Ovaj veliki projekat će se odvijati kroz 7 trodnevnih događaja u zemljama učesnicama. Pored Srbije, partnerske zemlje su još i gradovi iz Mađarske, Slovenije, Češke, Bugarske i Hrvatske. Evo, sa ponosom i zadovoljstvom mogu da kažem da je Kancelarija za lokalni ekonomski razvoj nosilac ovog projekta. Opštini Ruma kao nosiocu projekta su odobrena bespovratna sredstva u iznosu od 142.500 evra. Načelnik opštinske uprave Dušan Ljubišić je istakao da je lokalna samouprava počastvovana time, što joj je povereno da bude nosilac jednog evropskog projekta i naglasio da je to još jedna potvrda da Kancelarija za lokalni ekonomski razvoj, a uskoro Odeljenje za lokalni ekonomski razvoj, dobro radi i da je kadrovski izuzetno dobro osposobljena. Ovo je još jedna potvrda da zaista ova kancelarija je kadrovski jako dobro osposobljena u smislu da beleži velike uspehe u uspešnosti konkurisanja i ostvarivanja, pre svega dobijanja evropskih projekata. Uz centralnu temu zaštite vodnih resursa, važne prateći aktivnosti projekta su i smanjenje evroskepticizma kroz promovisanje Evropske unije, njenog kulturnog i istorijskog nasleđa i demokratičnosti, kazao je šef Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj Dragan Kosanović. Projekat traje godinu i po dana i početak realizacije je planiran za mart 2017. godine.